zatvori. Instagramu i po vlogu i po Tinderu i po OnlyFansu. Vrti se. Ovako, dolazimo mi u studio i sad ja ne znam. Ti tako se gol snimaš. Šta? Daj da se pije, samo daj da se pije. Ustavila si u šoku, si u šoku. Kući, mama! Dobro jutro, narode. To je dobro večer, ćete vjerojatno da ovo gledate uveče. Dobrodošli na vlog. Danas prvi put ne radim posle ne znam koliko dugo vremena i prvi put ne moramo da idemo u studio, mi spavali smo do pola 11. Tako da smo odmorni. Da. Odmorni smo, lepi dan napolju, sunčno, mislim da je hladno i mislim da ćemo danas od planova imamo da se izodmaramo, da ja krenem da editujem fotke. Moram da kupim novi laptop, to mi je bukvalno tolika trenutna muka. Ljudi, imam stari laptop koji je već odradio svoje i toliko baguje i ne mogu na njemu ništa da uradim, a radim ozbiljne poslove i sad ovaj vlogmas i sve, jednostavno je to haos. Tako da je to neki plan isto ne danas, ali u narednih par dana. I da okitimo jelku. Tako da... No, što znači to? Šta? Da moramo u pepko. Ja. Sada ćemo staviti na boj. U studiju imamo naš koliko, a ovo ovdje nemamo. Poslijemo te ostaviti za studiju, a nove sa stanje. Da. Sve ćemo kupiti. Sve u svemu, to idemo da jedemo, pa ja se gledamo posle. Ja sam da te zatvori! Da krenemo. Sve u svemu, napolju je 15 do 4, mi tek sad izlazimo iz stana i već je gotovo pao mrak. Evo da, ja na jednog zalazak sunce, super. Da. Znači ovako? Da. Hvala. Danas nam je plan da idemo da kupimo ukrase za jelku i čak možda i jelku, zato što u stanu novom nemamo jelku, a u studiju imamo jednu koja je 1,80 m i jako je slatka i mislim da je baš dobra za stan, da. A da nam možda za studio treba ove godine veća jelka. Mada bi Starbucks ići neki sad meni. Ne trebamo vruću čokoladu, sigurno su dobili onaj candy cane, onaj gingerbread meni. Sve u svemu idemo to, morat ćemo se vidimo sa Davidom Ragušem večeras. Milica mi je tu u BG-u, idem da nešto pokupim i od nje. I to je manje više plan. Vidi ga, grdena, dejzi! Moramo da uzmemo čak granula. Da, hoću da smaram u svakom vlogu, ima 100% na Twitteru da bude u fazonu ovaj ovo snima, samo da bi pričali tako. Kupite džak hrane, molim vas kupite džak hrane i stavite u gepek i kad vidite nekog psa negde ili mačku ili bilo koju životinju, bacite malo, prospite, znači zađite, samo stavite tu, njima ćete to znači. Tako. Naravno. I s njima da šerujem svaki dan i po Instagramu i po vlogu i po Tinderu i po OnlyFansu. Ona me zapalila, u crno te zavila. Ova žena koja prekazit će pravila. Spravo me poplavila, za malo se udavila. Život i kazino i sve na crno stavila. Si u šoku, si u šoku. Kući, mama! Ne. Jao! A evo i franke samo troše se na flaše i na kule. Šta? Daj da se pije, samo daj da se pije. Da smo živi, zdravi, da je dobro i kada nije. Pare su da se troše, samo neka se troše. Samo da će biti dobro čak i kada je loše. Jako dobra pesma, uff. Može dalje? Jao, pusti sad stoju potopiću ovaj šalif. Evo, Milica je tu i Sergej su tu. Tako je. Evo ljudi, kupili smo Starbucks. Kupili smo Starbucks, evo ga i ovde. Ovo je moj prvi božni Starbucks ikad, ja mislim. Ikad? Mi nemamo Starbucks. Stvarno? Da. Evo, ako ćemo, ako gdje imate taste test, sad ćemo da uđemo u koli da probamo.
I'm Persian babes fest. Dunja! Ako me pitate koja je moja omiljena radnja, evo vam, ovo je odgovor. Ovo želim, tu želim da kupujem zauvek. Sve što postoji. Ja isto. Znači, ko ti je pokazao Pepko? Iskreno, Bixi mi je pokazala pre godinu ili dvije, ja sam rekao Bixi, aj molim te, šta je to neka radnja užasna. Znači, i onda si ti mi pokazala i ja sam bio u haosu. Da, da, ne možeš da je uhvatiš. Poludit ću. Mislim da se i vrti, znaš. Ima, samo ne može sam. Vrti se. Šta kažete vi, gospođe prasce? What the fuck? To kupujemo sigurno. Pepko nije normalan, šta sve ima. Kako je slatko. Treba nam veća korpa, ima. Ne, jednostavno nije dobro ići u Pepko i to je to. Jer imamo ovo za kupatilo, pepa prase i tiganj. A u Pepku smo tipa 2 minuta. Ima. Vidi ono tamo za brašno. Ne. Ja ću da poludim. 2 hours later. Nismo kupili još ništa što smo trebali. Znači, ovo je sve neplanirano. Pa, jedno 40 minuta kasnije imamo... Mislim, stvarno već sad vremena... Bukvalno, aute na sred. Jeb, ajmo, ajmo. To je to, dosta. Da, da, postoje razne dijagnoze koje ljudi obično leče, ali Pepko dijagnoza verovatno neće nikada se izleči. Next up. Da, bukvalno od ulaza prošlo 3 metara i mi već imamo puno korist. I ovaj je jedan mali. Ma, može. Dobro, nismo loši. Ovdje samo jedna kesa, da, to je. Jo Bože. Auto, vječe to kad... Auto... Taj auto u životu sam nije bio praznjen, ono kad je stvornica izla. To je to. Idemo dalje. Dva, ha? Da, mi smo ušli u Isk, a? Ćemo dva. Pa da. Ok, u Isku smo bili najbolji. Kupili smo samo dva ukrasa. Usred snimanja. A dobro. Jo. Starbucks ice. Ice latte. Moj je još mlako. Moj je kao neka kazna. Nemoj tako. Tvoj kod ima lek. Joj, odvratno mi je, tako hladno. Šta piše? Baby. Baby. Mangle. On board. A, slatko, ne znam šta znači, ali je slatko, kao baby. Idemo da ne pumpamo gumu do studija i da... Lidl. Lidl-e. Ok, narode, došli smo do... Ovo ovdje se zove šok soba, znaš? Nikad nisam vidjela u životu. Vidi ti našto, neću ni da snimam za vlog to. Došli smo do studija, do pojelku i ukrase i neko nam je polomio rampu od parkinga pre neki dan i rampa sad onako visi. Tako da ću da sad uzem i to da... Ne, to su ove... Ove... Tako da ćemo da snimimo i rampu kako ću da je bukvalno iščupam. Kunimo se, ljudi, nisam bio u studiju jedan dan. Znaš da mi kao poznamo studiju? Da, kao da nisam bili 3 Vukom. Godine. Ne znam da li sam vam pokazao što sam radio regionalnu kampanju za Essence i to je sad na pakovanju svuda. Evo, krug. Prejako! Možeš prestati više sam. Pokazano. Ajde, kako kažem? E, šta si... E, okej. Okay. Prejako, prejako se vrtimo u krug. Da. Baš si top. Baš si lepa. U montažu nema Radojko top. Ja. Ja sam top, ti si top. U tom projektu ti ste sudjelovali, nema da te nema. Da, fotke. Sad ću vam ubacim fotke da vidite.
Ja ne znam, evo ja. Ja ti se kunem. Šta prvo? Ovo. Uneli smo sve, pomerili smo, videli ste, vidjet ćete u Eminom vlogu, evo ga ovdje snima se, pomerili smo, vidi ja što pokazujem ovdje, da, topla mer, jutro smo bolila glava, bio sam znao da nemam temperaturu, nemam. Pomerili smo komodu ispod stola, ne pitajte ništa, i sad ćemo ovdje stavimo ovako u, da kažem kut, u ćoše, ćemo staviti jelku, i to je manje više to, a? Da. Ništa, koliko smo ukrasa kupili, smo kupili. Biće prazna, realno. Kupili smo sve što smo našli. Ali smo kupili jako dobre lampice, guste, tako da mislim da će već sa lampicama da bude top. I onda poanta je da fuge... Ti si top, igrat ćemo se. Poanta je da gdje god da odemo, kad vidimo neki dobar ukras za bor, kupimo i onda ćemo lagano do Božića okititi do nove godine, će biti pun. Pričali smo kod Eme svašta nešto da sad ovdje ne ponavljamo, to vidite. Kod nje u vlogmasu. E, ajde da nam kažu, da nam, na primjer, kažu da tebi komentarišu da su došli sa mog vlogmasa. I kad ste kod Eme, da kažete da ste došli kod Eme, da prokomentarišete kod mene. Može? Da. Šta će... Ok, neću da snimam timelapse, ne mogu, hoće vidiš ti u Đošku. Neću da snimam timelapse, nego ćemo samo da uradimo jednu tranziciju. Da li da lupim rukom, a? Ne, onako, protresi ga. Ajde, gledajte sad ovo. Ne tresemo više ništa, nema tranzicije iz razloga zašto. Ema, hoćeš ti da ispričaš ljudima dok se ja presvučem? Da. Ovako, dolazimo mi u studio i sad ja ne znam. Ti tako se gol snimaš? Da. Dolazimo mi u studio i kaže Dušan, samouvjereno, u ovoj jednoj kutiji, to je cijeli bor, ovo ostalo sve, to je nešto za stepenice što smo mi stavljali, nije to to. Ne, to su ove... Ove. Još meni bilo čudno, zato sam vidjela šipku to zelenu. To mi kažeš, ja to nisam vidio. Nisam znao. Ja rekao, dobro, mislim, ok, u kutiji je. Ja ostavljam tu vrećicu iz koje viri šipka sa strane. I otvaramo kutiju i rastvaramo bor i shvaćamo da vrha... Nemamo vrh. Vrh fali, tako da se vraćamo u studio po vrh i onda dolazimo opet u stan. Kako je sati? 29. Da? Da, što? No, sam više da ti pa da je 7. Uff. Ne mogu da se pogledio u minutu. Ovo mi je najgore. Kad sam se razgaćio lepo. Razgaćio. Polako, moraš nežnosti. Izvini, ja sam jako... nestrpljiva. Zašto tvoj vlog uvijek ima ovakve neke momente? Zašto te više volim nego ti mene. Budalo, ja tebe volim više. Bran. Ne voliš mi više. Da neko izašli iz garaža, da si upala. I ja kad se naljutim. Ukakile? Škakile. Ukakile, još da sam se zbunio, Bože. Ajmo, idemo. Inače u studiju imaju alarm i onda kad se ulazi s ove strane ima tipa par sekundi da upišu šifru. I gledajte sad ovo trčanje. Uvijek isto. Trči za život, da ne krene pišta s cijela zgrada. Da, da.
Mi smo samo zbog vrha jelke se sad oblačili i išli do studija. Idemo sad direkt nazad. Strašno. Strašno. Jel to to? Je, vrh. Double check. Izvini, stavio sam kućići rijetko. A, zato te nije bilo. Da. Ja gledam šta radiš. Ne onako, protreti ga. Ajde, gledajte sad ovo. Taram! Ja mislim, ljudi, znači, bukvalno čak i ovako je dovoljna. A stavit ćemo ukrase, ali nećemo sad, sad ćemo da uzmemo da spremamo da jedemo. Došao nam je David Dragoš. Ćao, Davide. Sa sve ajko sam prvi put u vlogu, pa normalno, pošteno. Tako da, lampici iz Lidla, bukvalno, Bog ih blagoslavio, zato što vidite kako izgleda ludilo. Jako svoje. Da. Imam 16%, idem sad da se malo puni, idem da spremamo palačinke, pa vam se javljam poslije. Baterije, tako da hoćemo samo da se odjavimo, da vam kažemo da vas volimo. Hvala vam što nas gledate. Evo, trudit ćemo se da vas izveštavamo svaki dan što radimo. Tako da, to je to, Davide. Ćao, ćao. Laku noć. Ćao. Ja ne volim se kucati. Mi smo još krenuli pit.